Hej menjač, čestitam za gol, bro. Hvala, hvala. Fino si uhvatio i seko. Jesi je video kad je putovala da će doći? Pa ja sam gađao sam ovo, nisam htio da zapinem i ispole sve kako treba. Ali išla kombinacija, fino išla lopta. Da, lepo išla klas. Dobro, završilo se kako se završilo. Sad dolazi serija od 7 utakmica u kojoj takve bar matematika moramo da nastavimo da sve dobijemo. Pa je li to energija, snaga ili pritisak? Pa ne predstavljamo to pritisak. Naravno da idemo svaku utakmicu da pobedimo jer znamo koji nam je krajni cilj. A to je da budemo prvi, tako da to sigurno ne predstavlja pritisak. A s druge strane, ekipa koja je prva naravno da mora sve da pobedi. Kako bi ostala na toj poziciji. I ovog puta problemi s kartonima. Pa jeste, ali šta je i to? I Bože, još ne može. Jeste, nažalost je to tako, ali to je sve sastavni deo, to se dešava i to sve mora da se izgura. Kakva je atmosfera? Atmosfera kao i uvek odlična. Hmm? Odlična. Izgleda se da ste, dobro ti si od rane, ali da ste napravili jednu hemiju dobro, da ste svi zajedno, da ste svuda zajedno, što je veoma bitno, a mladi ljudi? Jeste, pa prvenstveno svi momci mladi, svi su željni rada, dokazivanja, tako da nas to gura. Stari igrači nas podržavaju, što je i najbitnije. Mladost je u ovom trenutku možda i naša neka snaga posebna, rekao bih. Borbenost, trčanje, volja, želja, a to će biti važno u narednih 7 kola. Tako je, kao što kažete, mladost je tu. Imamo brzinu, imamo snagu, imamo volju, što je najbitnije i sad ide samo dokazivanje i to je to. Aj ponovi onaj udarac ponovo. To će. Srećno.